tačno kad vratim film, ono njegovo, bukvalno na pola utakmice, i on is, da, da. I dođe. Ne može dahne. Da, da. Ja verujem da on daje maksimum, ne maksimum, nego više od maksimum. Pazi leđa. Manja jebote. Da, da nešto deluje. Moram kapu staviti. Ti ne staviš? Si gledao, ne, nikad. Si gledao Hrvate? Ne. Au, kako pobediše Ruse. Ja sam gledao. Auto golom je... Šta, 1-0? 1-0. Gde su igrali? Kiš na poljudu, kiša pljušti, kaljuga, znači, Blatiste. I kad su dali gol? 5-10 minuta pred kraj, koliko je bilo. I to onaj bukvalno centar šut i ovaj Rus ubaci u svoj gol. A to je odlučujuće. Da, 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 pa prošli Hrvati, prošli Rusi u baraž. Ali su totalna ofanziva. Rusi imali dva šuta na gol u celoj utakmici. U stvari dva šuta uopšte, ne dobro, na gol. Imaju Hrvati igru. Totalna ofanziva, ali ne možeš po ovom terenu, znaš, ovi se zabili da se brane, po onoj kaljuzi ne možeš prođeš. Po kaljuzi je lako se brane, mislim, mnogo je lakše. Samo dobra ekipa. Pa dobri su. Boža igra! Dobri su. Sad ne igra. I opet Filip pozadi. Nemojte tu. Zašto to? Komplikuju bez potrebe. Ajde, buj. Evo, ja. Ali samo da je sačekao ovaj kako je pogrešio, bila mu čista lopta. Nisam ni vidio. Vidim da je tu ovaj mali PC, tu, ostalo je pravo, kaže, nisam ni vidio. Neca igra, bre, pasmo, daj. A nemoj večito te driblinge, njegove te lažnjake, evo te. On stalno si njegovim lažnjacima koji nikad ne prođe. Čovjek pored njega.
Neca glumi večito bez kostobrana. Reko, šta Neca večito glumi bez kostobrana? Pa Neca naš. Pa ne, ali i sudija mora da ga opomene. Sudija ne smije da ga pusti da igra. Ja ne znam kako mu daje. Pa ne znam. Šta mu je to, šta mu je? Ne možeš, trojicu. Kako to moglo, nije mi jasno, iz auta u auto. Teško. Jo. Preko njega uzem lopu. Se čini da bi ofsajd bio, što kaže Pilja, ali ajde. Nisam pratio. Čini mi se i meni. Misliš aktivirao se? Da. Ja ne znam što. Nema i termin. Znači dobro, zadnje kolo je, mislim. Ma dobro, da. Ma dobro, će samo ne pada kiša. Znam. Najbre, evo te, ovi nas stisli, evo te.
lopta u njihovim nogama 80%. Da. Dobro, šta vi kažete za večeras? Ne znam šta ti kažem. Ja sam nadam sa Filipom komentarisao, Filip kaže, Portugalci igraju, rekao, oni igraju, mi dajmo golove. Ne verujem, mi ne smemo da čekamo. Ja ne volim mnogo nekog podakanja, da smo svemu bili dekstra. Neka bolje izgube nego da Marko keće. To dobro. Generalno, među nama. Pa znaš što ti je sad mač sa 2:40, da ono sve u napad ili ga znam, pa šta, daš, ili šta, zadnjih 15 minuta, šta, 20. Da, ne, dobro, ne, znaš. Pa nije to, nisu oni sisali vest. Gledao sam golove, Francuska, Kazahstan. I kakvi golovi. Što vi nisu toliko očajni, a Mbappe 4 komada. Ide kao tornado. Nema kome. Nema ni, pogledaj. Trojica na. Nemoj Bože, da se zezaš tu, je. Nemoj tu. Ajde, Cane, eto ti je, san. Jo! Dobar šut. Pa je blizu bio? Blizu, da. Vesa, odmara. Odmara, jednom došla Marija, pa ne znam, doći nešto da prave neke... Šta pići, ne znam, nije šta nešto za večeru. Ja kažem, Marija, da ne zovem, rekao, kad već dolazi Stefan da te doveze, rekao, nek dođe na ručak ili šta. A ne, kaže, mnogo će vremen da mu oduzme, ne može, pošto kao učimo, pa da ne izgubi vremena. Rekao, evo se mi Dragoljub kaže kako ne vodim računa njegovom sinu. Rekao, da bude zabeleženo da sam ga nudio ručkom, rekao. Da, recite, samo lupe. Da sam ja nudio ručkom, a sad što on je hteo, njegov problem. Ne da posle bude... Ostade glada. Ne znam, juče su imali. Nije na papiku. Ali vidi, Marija nije ručala, znači on je verovatno nešto ručao kući, a Marija nije ručala, Marija je... Juče. Ne, ali danas. Da. Marija je došla kući, ono kad su oni... Ma nešto je mrljavio. Da, i onda je ručala, bili tu, ručala kod nas, Marija. Znači, Stefan je nešto kući jeo. Mi smo ručak imali od juče, razumeš, hajde da neću da kuva, nek se odmara, razumeš.
Iako sam ja opet danas izginuo, šta sam pre podne. Pa da, uzeo aspirator, pa da promeni filter, pa riba i pastina i delove, pa vraćaj, pa posle sam orezo cveće, skratio i ubacio u šupu. Dasku tamo sam namestio. Ređa! Čoveku koji je okrenut leđima, daješ lopu. Pa ne, svi su mu vikali. Svi mu viče gale. Isprati golmana, bre, isprati. Dva meseca. Još se nije popustilo. Da ne odem kod ovoga Srđana. Jaj, nemojte! Sam piljo! Vuci! A da. Ajde, Gala, na skok. E pa vreme je za gol. Mislim. Znači, ako iz takvog prekida... Vreme je za gol. Znači ga neće. Thank you.
da maše kad nije, kad ne dira loptu. Skočila mu ispred ruku. Nezgodno. Nešto je zakačila, ja mislim, nekoga kad je šut. Ne. Nemoj mu vraćati kada ovaj trči na njega. Je. On sam je, vrate, vraća ovom čovjeku koji... Džuk, ako igra, igra Džuk. Džuka, a tako. Ofsajda, kakvi ofsajda. Bravo, Galo. Dečko, šta si ti hteo? Šta je ovaj dečko hteo? Da šutne ili da centrira? Ja mislim da nije on. Nešto odavno nije bilo penala. Mogu li neki penal? Da ima dalje Filip zaboravio da šutio. Zadnji penal je bio u Velikom Selu. Da. Odlično. Kontra Efe. Bujo, što uradi Bujo? Ne. Nije vlažno. Nije vlažno i što se kliza toliko. Ne znam. Ne
ja rekao. Oni bez Maksa ne mogu da igraju. Iznuđena, iznuđena je bila. Jeste, jeste. Jeste, bio je dao i prednost. Polako, Bože. Šta je Vuj, Vuj je povređen. Ako nije sad iskrivio nogu kad je ono tamo kad se... Kome? Taj bre, šta je igra? Nemoj odmah Stefane, što ne zaustaviš loptu. Grubi još. Pa malo su. Ošli, malo preteruju, malo su da. Balkan, Balkan, tu Koraković u gostu. Jel, pa da. Tuna, Srem, 5. Da, da, Rakovica. Umka, 4-1. Borac dobio, Rakovica, Beograd, Karabujme, Hajduk razbio Heroje. 4-0. Ta Rakovica kako je startovala dobro i posle padoše i ništa je. Da. Neko! Klasik. Uvijek isti potez. Desno, desno igra, desno! Ja, Filipe! Kajmo mrdak, kajmo mrdak u sprintu! Vrati se na gol. Ko ne, bre? Ovo je bila gluma. Šta? Ovo je bila gluma. I bio stvarno start. Nisam, ne vidim. Mislim, brat mi nije baš prijatelj, iskreno govoreći. Vujevo imaš, bre, jevo te, bre. Pogledaj, pogledaj. Ja ne mogu da verujem. I šta njemu, kosku, da njemu ostane dvojica. Hajde, evo, šta? Pa daj prihvati je, bre, majku mu, nemoj, pipka samo jeba. Bravo, bravo, Biljo. Pa nije uzajemno, ovaj naš nije ni digao nogu.
Da, ja, vidio. U autu se će. Nije. Za malo je. Sudija poplaši. Poplaši svoj sud. Ništa ne funkcioniše. Ma jo. Ništa. Ma jo. Ni vezni. Dva razlike da je. Ni odbrana, ni vezni, ni napad. Ni... Ništa. Odlično. Odlično takvi da je. Pa. To će tako da bude. Mislim, ne takvi, ni on takav. Znaš, nego večera sam mu ne izgledao. Nešto mu se sve sapritiče s loptom, ja. Da, upravo to. Bravo, Mara. Priđi, Dejane! U, dobra! Bravo, mrda, bravo! Bravo! Sve igrač na prvoj sekundi. Ne znam, čudi me da Filip nije stavio na prvi, on obično stoji na prvi stativ. Ne znam ko. Ne, obično Filip stoji na prvi stativ, kad su korneri u pitanju, da se ne znam. Uja, nešto skakuće, nešto nije fit uopšte. Thank you.
Nikome je to lopta, to je nikome lopta. Još dobro ispade. Još dobro ispade. Da. Kako je bilo dobro ispade. Nema šanse. Ima korpulenciju, znaš. Niti tehniku. Da bi to izgledao, znaš. Nije to ni lako. Tu samo gala. Šta igraš? Jebo te Bogu, pičku, šta preaš? Na sto levom, on desno. E, da je samo tip. Ovo je Stefan već pao. Vraćaj se bre Piljo bre, dva igrača ti, pogledaj Piljo. Evo te. Dobro, dobro je što je šutirao. Pa dobro, dobro je da je šutirao. Pa kakav offside? Nema offside. Bro! Jebo te. Dobro, lepo. Lepo, odlično. Pa lepo sve. Odlično. I centar šuti, šut. Futbalski potez. Offside, jebo te, dva metra. Thank you.
Šteta da nije naš. Zašla. Golao. Da, da. To što. Aj, Filipe, pusti sudio, jevi ga. Puša, jebe, pa šta puštaš, jebote, bom. A kakve veze ima dalje prvi? E sad, prvi možemo čekaj, slomi nogu. Čekaj. Prvi možemo slomi nogu i ga, zato što je prvi. Samo malo. Da. Ajde, Galiću, daj ga.